položaj danas? Da se ne vraćamo previše u prošlost. Pa znate kako, mi tamo ne možemo razumjeti ništa, nažalost, bez te prošlosti. Druga katastrofa je, naravno, ovaj rat. Kada je od... Možemo li da se otrgnemo tih starih stega koje nas guše? Možemo, ali ne možemo da ih ne znamo. Ne, znamo ih, to je činjenica. Ja vas pitam za Ja bih zaista voleo da znamo. Ja bih zaista voleo da znamo. Mislite da ljudi u Srbiji ne znaju? Recite vi meni ime jednog čovjeka koji je ubijen u Jasenovcu. Ja ne znam ni jedno ime sada.